Be jebote, nije petlja, razumiješ, u tu priču ovo... Da, mene nije petlja u priču, ja mu ne bi rekla reč. Rekla bi mu svoje mišljenje, ono, a ovo, čuće šta ću mu reći. Zato što je mene petljio. Mene cimaš i mene, pa gde ćeš name jebote, gde ćeš name, kuš name. Šta mene cimaš, ne kužim Zorice. Pa i ne bi mi iznenadilo, kad on možda spava sa svakim, ne bi mi iznenadilo. Što Zorice, ne razumijem, šta se krenulo? Hej, jebi ga, Luć je ludak, ali ima moć za pažanje i pamti ko slon. Jebote, jebote. A znaš što je problem? Što neki muškarci misle, ako kaže... A neki ne misle, to je problem. Ako kaže da je spavo sa brdo žena, da će on sad nekom porast u očima. A meni je suprotno. Meni ako tako kažeš, je, slušaj, spavo sam 500 žena, mogu spavati sa svakim. On je u takvu septičku jamu, kao, više ni perčine viri. Meni je to bez veze.